sa folklorom na ti. Igraj, zaigraj. Dragi gledaoci, dobroveče, dobrodošli u novu epizodu kviza Folklor Online. Folklor u edukaciji, folklor u znanju i u sreći, folklor u nacionalnim jelima. A sada, pre nego što upoznamo ekipe, da vidimo mi kakva je situacija iz prethodnih takmičenja. Naravno, možemo sad da upoznamo i takmičare i da upoznamo ekipe i da vidimo odakle nam ekipe dolaze. Ekipa A dolazi iz Švajcarske. Pa ekipa A, predstavite se. Dobar dan svima. Ekipa A je KUD Zlatnik, Motreu VV iz Švicarske. KUD osnovan 2011. godine. Imamo 3 ansambla, Pačiće, drugi izvođački ansambl. I ima nas, hvala Bogu, oko jedno 80 članova i igrača. I drago nam je što vas vidimo. Ko je još sa tobom u ekipi? Sa mnom je Bojana, u mene moja djevojka i jedna igračica s nama, Jelena. Drago je nama što mi vas vidimo takođe. Moram samo da pitam nešto. Ako dođem u Vevej i u restoranu poručim nešto da jedem, nacionalno, karakteristično za Vevej, šta će mi doneti? Pa, ko Švajcarska presječena u više kantona, naš specijalitet u VD kanton Lozana, VV precizno, to je njihov neki sataraš sa kuvanjim krompirom i neka debela kobasica, što zovu kape vudua, tako kažu. A po Švajcarsku je isto poznato sireve i satove, čokolade i sve tako. Hvala puno. A druga ekipa nam dolazi iz Novog Pazara. A u Novom Pazaru se jedu najbolji ćevapi, ja bih rekla. A i mantije. Naravno. Kulturno-umetničko društvo Galija je iz Novog Pazara. Osnovano je 2015. godine na Sutjeni. Trenutno imamo oko 200 najmlađih preko pripremnog do prvog kulturnog standarda. Od samog početka pa do danas imamo samo uspehe i nagrade, kako na domaćim scenama, tako i u inostranstvu. Na našem repertoaru nalazi se koreografije od cijele Srbije. Na probama vlada jedna atmosfera, ali druženja se nastavljaju i posle proba. Čak se javljaju i simpatijnim članovima. Želeli bi da pozdravimo naše drugare sa Zlatnik. Nadamo se da je ovo početak jednog lijepog druženja. Takođe pozdravili bi i regionalnu televiziju i Adnana kao tehničkog gospoda. Sa mnom su Luka i Dejan. A gde vam je Aske? A gde su ti ćevapi? Nama mirišu ćevapi ovde u studiju onoliko. I mi čekamo da dobijemo te ćevape, golub da nam donese, a vi nikako ne šaljete. Evo, probajte. Mislimo da ste vi baš gladni. Jo, hvala Zveki, vidi stigli ćevapi. Direktno iz Pazara. Pazarski mirišu. Vrući. Verujte nam da su dobri. Nismo mi mnogo uzeli, evo samo po jedan. Evo vratite te ćevape nazad na sto, a mi možemo da počnemo da se igramo. I ekipa A, birajte vaš broj. Broj 1. Maestro do maestra. I prosto ne verujem da ovu damu niste videli negde na nekoj smotri, da vam možda nije postavljala neku koreografiju. Pogledajte fotografiju. Ova dama je iz Stare Pazove, tu negde okolina Beograda.
Ste imali prilike da je vidite? Jesmo. Kako se ona zove? Dejana Kostić. Baš tako, i osvojenih 10 poena za VV-ice. Ali ekipa B je sada na redu i ima svoje prvo pitanje. Da čujemo ekipa B, koji broj vi otvarate? Broj 6. Igra Idi kući obuci se, a pitanje za vas je pripremio Ivan Terzić. Da čujemo, Ivana, šta on vas pita. U pitanju je jedan od osnovnih i obaveznih delova ženske srpske nošnje. To je haljetak bez rukava, koji se nije kopčao, bio je dug do nekada čak i do zemlje, ali u principu uvek je prelazio bokove. Njegovom ukrašavanju posvećivana je posebna pažnja, naročito ukoliko se radilo o nevestinskim komadima. Ja vas pitam sad kako se on zove. Ekipa B, čekamo vaš odgovor. U pitanju je Zubun. U pitanju je Zubun i odgovorili ste tačno. I na tačan odgovor ste osvojili 12 poena. I da vidimo sad kakva je situacija nakon prvih igara. Ajde pitamo odmah ekipu A da izaberu pitanje od 12 poena. Ajmo. Broj 3. Tačan odgovor na ovo pitanje nosi 10 poena. Mi vam postavljamo fotografiju jednog istaknutog aranžera, koji, nažalost, nije sa nama više, a verujem da znate o kome je reč. Ekipa A, imali ste prilike da ga vidite neki put ili da nešto sarađujete sa njim? Da. Imali smo. Možemo da čujemo odgovor. Julijana Rac. Baš tako. Osvojenih 10 poena i idemo na naredno pitanje. Idemo, ekipa B, odaberite vaš broj. Broj 2. I vaš zadatak je da nastavite pesmu koju smo mi vama ovde pripremili na ekranu. Izvolite. I da znate, ako tačno odgovorite, osvajate 12 poena. Da čujemo. Da otpevaju, Dragana. Da otpevaju. Pile to mi pere, rano nasavajle, rano pred zori. Bravo, bravo. Devojka je vjerovatno sa Golije pa ovako lepo peva. Dobro, dobro. I nakon ove igre situacija se naravno promenila i gledamo sada. Ne, biramo polje od 12 poena. Ekipa A. Ajde. Broj 8. Vukova riznica. Mi smo malo promenili red reči u rečenici. Pa vam pokazujemo, a vi nam složite kako treba. Jesmo li dobro pogledali? Jesmo. I to počinje kako? Krivo sedi. Ajde, pomognemo malo da ga zajedno. Krivo sedi. Evo, krivo sedim. Evo. Veseli, pravo veseli. Besedi. Ajde nam recite ovo na francuskom da bi vam priznali ceo odgovor. Pa, malo je i teško i prevesti. Kad kažemo besedi, kaže se, razumite kao da je govori. Kaži, govori. Ajde sad. Asi correctement, il le dit correctement, nešto tako. Priznaćemo. Hoćemo. Krivo sedi, ali pravo besedi. Idemo dalje. Ekipa B. Ekipa B, birajte svoj broj. Broj 7.
A profesor Dimitrije Golemović vas pita sledeće pitanje. Izvolite, profesore. Još Vuk Karadžić je pronašao i zapisao da postoji u njegovom kraju jedan instrument koji je odavno nestao iz njegovog kraja. A on se sastoji iz dve svirale. I to je jedna svirala bez jedne rupice, najčešće se preko ramena prebaci, a na drugoj ima rupice na kojoj se svira. Pripada narodnim klarinetima, nekada je na njoj, na tom instrumentu su se izvodile pesme, ali veoma često i igre. Javlja se u više varijanata diljem ovog našeg zavičaja. Kako se zove taj instrument? I šta nam kaže ekipa B? Da li imate odgovor? Imamo. Pa da čujemo. To su gajde. Tako je. To Ajde. su I gajde. osvojenih 12 poena za ekipu B. Hoćemo da vidimo kakva je situacija na tabeli, a? Ekipa A 30, a ekipa B 36. Ekipa A ima šansu da bira novo polje. Broj 5. Ovog trenutka otvaramo vrata od trezora. Ne nalazimo novac, već nalazimo šta? Ekipa A, siguran sam da znate oblast. Igre iz Škopske Crne Gore. Baš iste. Skopska Crna Gora. Da, a nakon vašeg tačnog odgovora idemo ekipu B, pitamo koji broj oni biraju. Izvolite, ekipa B. Broj 9. I Bojan Milinković iz Novog Sada svira samo za vas. Da čujemo šta vam svira, a vi pogodite naravno. Dobar dan svim prijateljima, veliki pozdrav iz Novog Sada i evo sad ćemo da čujemo pitanje. Ekipa B, slušamo. Kletska, oblast Dimitrovgrad. Jeste sigurni? Sigurni. Klecka jeste. Tako je. Tako je. Ekipa A, dajte od ta dva polja, uzmite jedno. Broj 10. Na ovo pitanje vi treba da date kontra odgovor. Vevej je grad u Indoneziji. Vi kažete da. Ako baš niste sigurni, Dragana će čitati pitanja, a vi mene gledajte da kako klimam glavom. Neću bugarski, nego srpski. Možemo da počnemo. Ekipa A, slušate pažljivo. Može, može. Može. Crvena ruža je žute boje. Ne. Libade je ženski odevni predmet. Ne. Pita sa sirom se pravi sa jabukama. Da. Da. Od ova 3 ponuđena pitanja ste odgovorili tačno na 2. I dobijate 6 prvo. poena. Dajte ekipi B to što je ostalo. Pitanje da pitamo stručnjaka. A stručnjak pita šta? Pozdrav svima, moje ime je Ana Ćirić. Igra koju sam pripremila za vas karakteristična je za jugoistočnu Srbiju, inače je izvedenica od reči pešak i izvodi se u 10 taktova. Šta to pita Ana Ćirić? To je igra pešačka. Dragana, pozovi Anu da proverimo. Šalim se, naravno. Odgovor je tačan i osvojenih 12 poena. A stanje bodova je... Za ekipu A 46 poena, ekipa B 57. Probali smo ćevape, ostaje nam da probamo sataraš iz VV-a.
nadam se da smo se dobro družili. Pa Imate, naravno, imamo i domaći. sva ekipa može da dođe kod nas u VV. Pozvate ste. Hvala na tom gostoprimstvu. Kajmak i sir i vruću pogaču. Mi ćemo pojesti za sad ćevape koje ste poslali. A pogaču ćemo kasnije, doći ćemo mi na pogaču u Novi Pazar. A pre nego što završimo emisiju, da pogledamo kakva je situacija na tabelama. Dragi gledaoci, dragi takmičari, ovo bi bilo sve u večerašnjoj epizodi. Vidimo se uskoro. Hvala na druženju i veliki pozdrav iz Beograda.